može. Levo pa levo. Da, da. Nema više svrhe. Jeste sigurno. Ali vidim dole da je ravno, dole možda. Evo, ajde. Ajde, probam. Nema svrhe više skijati. Da. Ne može, ovo je borba sa ledom. Da. Pazi, ja kočim, kočim, kočim i onda naiđem na toku klizav led da me odnese. Da. Evo alati, vidiš.
Kliza, pa vidio sam da si se prosuo. Ah, vidio sam, baš si proklizao bio. Ova staza je okej, recimo, samo da nema leda, za sad. I onda gledaš prirodu. Da. Ovi jedna žena skiju celu poderala od ozdobu. Po kamenu. Kaže, dođi mi da plačem. U gondoli, ja je gledam.